Zdravo svima, presrećna sam što imam priliku da učestvujem u DM Beauty kampanji, posebno za brand L'Oreal i True Match tečni puder, koji je moj prvi izbor kada su L'Oreal puderi u pitanju i koji je mnogo puta spasio stvar kada je moja lepota u pitanju i ono čime se bavim. Jedne godine, neposredno nakon što sam završila kurs za profesionalnog šminkera, bila je nova godina, ja sam bila potpuno neiskusna, 6 žena očekuje da ih ja ulepšam za to veče i sad znate kada koristite profesionalne proizvode, 1001 oznaka, mogućnost za grešku je jako velika. Srećom, tada sam u svojoj torbici u koferu, kao i dan danas, imala True Match tečni puder, budući da se oni tako lako prilagođavaju tenu i da je zaista mogućnost greške minimalna, čak i ukoliko niste potpuno vešti, on na licu izgleda sjajno. Definitivno je True Match tada, kao i mnogo puta nakon toga, zaista jako pomogao i spasio stvar. Jedan trik kada nanosite tečni puder True Match, kao i kada nanosite bilo koji puder u ostalom, jako je važno da prvo hidrirate kožu. A budući da on u sebi ima neke svetlucave čestice, dakle ne šljokice nego neku blistavost finu, dobro je da koristite ili beauty blender, odnosno sunđerčić, ili neko od četkica. U suštini, ono što je ideja jeste da najmanju količinu proizvoda imate na centralnom delu lica, da biste delovali prozračno i potpuno prirodno. Dakle, krenete od ovog perifernog dela lica, tapkanjem ili kružnim pokretima, trudeći se da istanjite čitav ovaj deo da deluje skroz prozračno i sveže. Želim vam divan dan i vidimo se u nekom od narednih videa. Pozdrav!